Druga stvar se dešava recimo sada u ovoj priči vezano za Web3, Metaverse i veštačka inteligencija. Ne znam da ste primetili koliko smo mi vremena zadnjih nekoliko godina se pričalo o metaverzu, o tome šta sa Web3 tehnologija, kako nam donose blockchain pre svega, koji u osnovi svega toga, koji ja mislim da je stvarno jedna suštinska i velika promena u našim životima će se desiti sa daljom primenom blockchain tehnologije, ali kako se sve to nije primilo, iako smo nekoliko godina o tome svi pričali i slušali, a onda se pojavi veštačka inteligencija koja u dva meseca eksplodira. Pa mislim da je tu ključ to što ljudi, čak i obični ljudi mogu da vide neku konkretnu primjeru veštačke inteligencije, ajmo postavimo pitanje, ajmo da nam reši nešto, dok od blockchaina ta implementacija kriptovaluta mnogo sporija i kod dosta tih stvari se traže, ajmo sad napravili smo, ajmo sad da nađemo neki use case, neku primjenu, ovdje evo primjena direktna. Super, tačno, i to je razlog. Ali da li ste pomislili, da li si ti nekad lično pomislio o drugoj stvari? Šta je u osnovi blockchaina? Decentralizacija. I ja sam se zagreo za blockchain i uopšte celu tu tehnologiju, jer mi se jako svidela ta ideja da više ne postoje tehnološki džinovi od Googla, Microsofta i dalje, koji će zarađivati na našim podacima, na našim korišćenju njihovih platformi. Je li tako? I da. To nam je bilo u osnovi zašto je blockchain vrhunska stvar i budućnost. A onda i to se ne primi, i to ne uspe, odnosno uspeće, ali pitanje vremena, a onda se pojavi nešto što eksplodira brzinski i svi se nakačimo na to, a ko stoji iza OpenAI-a, ChatGPT-a? Microsoft, koji je to kupio u nekom trenutku. I sad svi oni, evo sada Google izbacuje Barta, koje, dakle, veštačka inteligencija, ovako kako je sad zapakovana, ChatGPT i ove tehnologije koje nam omogućavaju da dobijemo neka znanja koja nismo imali ranije, opet su pod kapom velikih svetskih igrača koji će od toga da zarađuju. I drugo pitanje, slušao sam baš, ne znam da sam kod tebe u emisiji slušao ili negde, da je tip ima, kaže, 10 pisaca sadržaja, rade za inostranstvo i od kako su počeli da koriste ChatGPT, njihov prihod se 4 puta povećao sa istim brojem ljudi. Da li mislite da će Microsoft da to gleda tek tako? Da li mislite da Microsoft koji na sada juri, koji je celu planetu premrežio, do svake vlade je stigao i izvršio pritisak da nema fake softvera i da svaki softver koji se koristi mora da se plati i koji plaćamo mesečno 15 evra svako od nas koji je legalno na kompjuteru? Da li mislite da će taj Microsoft ili neki drugi veliki svjetski gigant da dozvoli i da gleda kako sad ti i ja koristimo ChatGPT i 4 puta više zarađujemo, a ništa ne plaćamo ili plaćamo nešto malo? Ja mislim da će u nekom trenutku, naravno, sad mi svi njima radimo posao, ubacujemo im sadržaj i pomažemo da taj ChatGPT i svaka druga ta veštačka inteligencija bude što bolja. Ali u nekom trenutku kad to dođe do nekog nivoa, on će sigurno da kaže, e sad dobro, ako ćeš 4 puta više da radiš i da 4 puta manje ljudi imaš, neću da ti tražim platu od čoveka koga imaš, ali ćeš da plaćaš neku vrlo pristojnu cifru za to što koristiš mene i od mene kao veštačke inteligencije, praviš profit. Razmisli o tome. Šta će da se desi sa tim? Gledište. Znači, to su dve, onako, ja sad laički iz ove moje pozicije gledam, šta se dešava i zašto se sad veštačka inteligencija toliko je buknula, naravno, jednostavno je za upotrebu i svi smo preko noći mogli da je koristimo za razliku od blockchain tehnologije koja je onoliko komplikovana i sve to, ali opet radi se sve u korist velikih svetskih igrača.